kad oni dobijaju ponovo nogu, nikad. Alaj. Na dojka kaže nešto rekli da će dobiti kasnije. Ma, to nije isto, alaj. 1999. Kako ste jeli? Pa tako piše. Već pa mi nemoj ja ti da čekam. Pa daj dve po 500. To je 1000. Eto je 1000. Imaš 1000? Ma imam jednu i sad dođe neko izglede da vratim kusu i ja kažem ne. Pa, ko će dolazi? Ne. Pa jebi, kako mi dolazi? Dobro, da. Dve po 500. Ne, ne, opet će ostati da ne. Što ti kupuješ taj se baj? Što? Nemoj kupit? Pa ne, pa što? Čim ćeš pravi? Ničim! Tu duel kupi 3 kile, to ti 200 dinara. Kupi to. Što? I to da si da perešuješ? Pa normalno, mama, ako se nema, brati, nemoj kupi. Šta si si? Kaki su ponesi? Kaki sam je bolko? Ja ne znam šta ti ponesi. Šta ti ti usprcavaš meni, sve nešto uz kurac meni ideš. Maži obre jedno bezobrazno. Thank you.
slučajno. Slučajno se, svi smo neči. Redu, to je to što se tiče ovog videa, lajkujte, subscribe-ajte se na kanal, pretplatite se još, nisam pričao, zato što, šta ima da pričam, i ćao.